Dobrodošli u novo izdanje emisije Farm. Ove nedelje, zbog već poznatih činjenica, epizoda će biti drugačija u odnosu na ono što ste navikli. Naime, zbog virusa COVID-19 i uvođenja vanrednog stanja u Srbiji, naše ekipe su rešile da ne dovode u bilo kakav rizik ni sebe, ali ni naše potencijalne sagovornike, te smo do normalizacije stanja u državi rešili da stopiramo snimanje. Ipak nemojte brinuti, emisija će se i dalje emitovati redovno svake nedelje, samo što će ići specijalno izdanje u kome ćemo vas podsjećati na najinteresantnije priče koje su našoj redakciji ostale u lepom sećanju, a koje su kod gledalaca izazvale najviše interesovanja. Zato se bezbedno smestite i uživajte u životu ruralne Srbije. Današnju epizodu započinjemo u epicentru proizvodnje suvomesnatih delikatesa i upoznajemo se sa pričom jednog ponosnog Sremca, zahvaljujući kome se glas o autohtonoj svinji mangulici daleko proneo. Ostanite sa nama jer vas vodimo u sremski salaš Drezgić. Srem se odvajkada deli na gornji vinski i donji svinjski. Ova podela jasno upućuje na grane poljoprivrede koje dominiraju u tom delu naše zemlje. I dok se u donjem Sremu domaćini bave uzgojem belih svinja, protagonista naše priče, meštanin živopisnog sela Kuzmin, nadomak Sremske Mitrovice, gospodin Perica Drezgić, rešio je da iskoči iz te ustaljene prakse i 2007. godine na očevom salašu sa desetak mangulica uskočio u novu životnu avanturu. Od tada do danas, kao što vidite, mnogo se toga promenilo. Za ovih 12 godina došao sam do blizu 1000 grla, znači preko 960 grla sa malim prasicima. Površina zemljišta je 3 jutra. Trenutno pod salašom je zauzeto jedno jutro. Od samog početka ovu biznis priču naš domaćin gradio je na sigurnim temeljima i salaš je prilagodio novim stanovnicima. Morali smo da uradimo dis barijere, morali smo da uradimo te neke smeštaje za njih. Pa njima u principu više odgovara zima nego leto. Zbog vode, zbog blata, zbog vlažnosti zemljišta i zbog ostalih stvari. Da mogu da riju, da traže gliste, korenje i koje što. One provode zimu napolju bez obzira što za svako grlo ima smeštaj, može da bude pod krovom. Ali oni u 90% slučajeva zimu provode napolju. Znači, čak neke godine i kad je bilo minus 20 stepeni, one su se po dve, tri ulogovale i naprave logu sebi i jedna uz drugu se skupe i prenoće. Mangulice su se pokazale kao izuzetno otporne životinje, ističe gospodin Perica, jer sem pomoći tokom sve sušnijih, gotovo pustinskih leta, nema nikakvih problema. Ipak ono o čemu se stalno razmišlja je kako obezbediti dovoljnu količinu hrane za ovoliki broj grla. Hranu jedu isključivo znači zrno kuruz, zrno žita, koje mi uletimo kad imamo vremena, dosta ga natapamo, pa skidamo one slojeve koji puštaju klicu, to je najhranjivije, definitivno. Imali smo dva jutra bundeva i to im bacamo, pomalo šećerne repe što nakupimo i detelne. Potrebno je veoma mnogo hrane. Definitivno u kuruz imamo uvid, na 1000 grla treba nam 3 vagona mesečno. A ovaj podatak je još frapantniji kad se uzme u obzir da nije bilo ni predviđeno da farma raste ovim tempom. Jedna situacija na koju nisu mogli da utiču pomrsila je račune. Mi smo dobili lane od ministarstva izvozničku dozvolu i mi smo počeli da izvozimo. Izvezli smo lane oko 300 grla, preko 300 grla. Onda su nam se pojavili neki kupci iz Kanade i još kupaca iz Crne Gore. Čak između ostalog neki su nam dali i kaparu i mi smo počeli da pripremamo to za njih. Ostavili smo dosta više priplodnih grla krmača, međutim desilo se to što se desilo, granice su zatvorili, pojavila se ta afrička kuga i granice su trenutno zatvorene. Pa smo mi onda bili primorani da još više proširimo tu našu farmu, da napravimo još ti objekata i sad smo na čekanju.
A dok se situacija ne razreši, gospodin Perica, naoružan strpljenjem i entuzijazmom, sa članovima svoje porodice nastavlja da obavlja sve poslove, od farmskih do prerade. Mi smo se angažovali, i ja i sin, baš mnogo oko ovoga i provodimo po ceo dan tu. Ne zbog toga što nemamo para da platimo nekog, nego što ne možemo nikog da nađemo. Znači, osnovni problem je radnik. Radnik neće da ide ni na neke kvalitetnije poslove, a kamoli na salaš gde trebaju čizme. Tako smo se onda opredelili ja i sin na salašu, a Snaja i žena oni kod kuće. Oni rade finije poslove sa prerađevinama. Glavni delikates je kulen. Između ostalog radimo i kobasice, i pršute, i šunke, čvarke, mast, slaninu, znači sve od mangulica imamo. Daleko je mekše meso. Mnogo je protkano sa masti. I daleko je mekše, samim tim dosta je i slađe. S obzirom da su delikatesi od mangulice ponovo popularni, upitali smo našeg vrednog domaćina da li potražnju prati dobra cena. Skuplje su, ali u principu, kad bi se sve preračunalo, opet je to na istom. Znači, bela svinja oprasi po 12-13 prasica, mangulica oprasi 4-5. Znači, to je jedan od razloga što su skuplji. Drugi od razloga je, bela svinja se odgaji za 3 meseca, 3,5 meseca, a mangulici treba godin do godin i po dana da bi bila 110-115 kilo. Ono što posao čini mnogo lakšim je činjenica da Drezgići ne traže tržište za svoje delikatese, već kupci kucaju na njihova vrata i sve što se proizvede rasproda se doslovno na kućnom pragu. Ni malo slučajno. Mesne proizvode, kulen, kobasicu i sve ostalo, to može da radi svako. I može da proizvodi svako. I svako može da kaže da je i od mangulice, i od ovoga, i od onoga. Ali ovo trenutno što ste vi snimili na Sremskom salažu, to ne može svako da pokaže. Jer to nema. To imamo mi. I malo ko. Zapamtite reči našeg domaćina. Pa kada vas put dovede u Donji Srem, samo izvolite. Vrata Drezgića uvek su širom otvorena za prijatelje i ljubitelje dobrog gurmanskog zalogaja. Kao i svaki drugi segment poljoprivrede, i ovčarstvo je ozbiljan biznis. I to je onaj aspekt koji je nama uvek najinteresantniji. Međutim, pogotovo kada je reč o radu sa životinjama, u poslovanje se često umeša i mnoštvo emocija, pa je liniju između ekonomije i pasije teško podvući. Naredna beleška posvećena je čoveku koji je mnogo učinio za unapređenje našeg ovčarstva, ovenčan je brojnim priznanjima, ali sve to nikada nije pretočio u veliki biznis. Ja uvek volim, kad nešto radim, da radim kako treba, mada me već i godine vataju, ali se ne predajem. I mislim da sam dosta postigao na genetici i dobio sam dobre ovce, da što se ne stidim nigde, da ne znam ko dođe da pogleda, to je nešto super, a za mene to mnogo znači. Baš ta potreba da se prepoznaju njegova nastojanja da u proizvodnji postigne najviši kvalitet, a ne samo profit, odredila je karakter gazdinstva gospodina Jovešića. Stoga Bačko Novo Selo i stado ovog pasioniranog ovčara nikada nije postala adresa na kojoj veliki kupci mogu da zadovolje svoje apetite. Ovo je mesto koje pohode oni koji traže vrhunsku genetiku Ile de France rase. A prve redove ove priče Bački ovčar ispisao je pre 2,5 decenije. Prva grla Ile de France kupio je sa imanja vojne ustanove Karađorđevo, koje je prvo još krajem 50. godina prošlog veka na ovim prostorima formiralo stado od čak 8000 ovaca čuvene francuske rase. Nažalost, pokazalo se da godinama u Karađorđevu nije rađeno na očuvanju genetike. Ja ne znam zbog čega oni dalje nisu vozili ovnove, nego su pokušali sa raznim načinama da to premoste. Uzimali su ovnove i pokušali su i sa Wittenbergom da ukrste da bi to nešto dobili. Onda su pokušali sa Romanovskom. To nije bilo kako treba, to je samo nosilo ime Ile de France. I onda smo mi pokušali
malo da jednostavno to poboljšamo. Išli smo 5-6 puta u Mađarsku na sajam da vidimo kako to tamo izgleda i sve. I onda smo počeli da nabavljamo bolje, kvalitetnije ovnove da bi povratili Ile de France u okvire kako treba da bude. O tome šta smo tada na našim farmama smatrali Ile de France, kaže gospodin Jovešić, najbolje svedoče komentari predstavnika francuskih udruženja ovčara koji su posetili Novosadski sajam poljoprivrede. Oni su bili, znači, pre 10 godina i oni kažu da su gledali oni te ovce na sajmu, ali to je samo bilo ime i ništa nije bilo u redu, nisu uopšte izgledale na Ile de France, tako rekući. Umeđu vremenu, zahvaljujući uvozu rasnih ovnova i veštačkom osemenjavanju, stada na našim farmama sve više su ličila na ona koja se napasaju na francuskim pašnjacima. Taj preokret nije ostao neprimećen. Francus kad je došao pre 2 godine, on se čudio kako smo mi došli do toga. Oni su stvarno obišli sve i jedan boks, sve na sajmu, sve su pregledali i kažu da ne mogu da poveruju, ne mogu da se shvate da smo mi dobili tako dobru genetiku. Ja sad eto nekim slučajem već 3. godinu imamo ovna šampiona Novosadskog sajma. I oni kažu, ne ja, nego i svi mi koji smo na sajmu, kad bi došli u Francusku na izložbu kod njih, da bi sigurno u nekim i pobedili u zemlji njihovog porekla, znači u Francuskoj. Zbog brzo narastajuće kolekcije trofeja, Vlajka Jovetića kolege smatraju ovčarskim Novakom Đokovićem. Jeste, samo što ne zarađujem novac, a pehari se redaju. Inače, evo ove godine sam osvojio 9 pehara. Očigledno, dugogodišnji rad na genetici ovog ovčara je podigao na sam pijedestal. S ovnom miškom koji je postao prava legenda domaćih smotri ovčara, gospodin Jovešić je pokupio sva moguća priznanja. A miškovi potomci danas se nalaze na gotovo svim farmama Ile de France u Srbiji. I baš zbog ovog posljednjeg, miško, iako nesumnjivi ponos ovog stada, postaje i istinski problem za njegovog odgajivača. Pa miško mi sad postaje problem, inače volim ga i jako bi teško bilo i da se rastajem i da ga prodajem i sam ne znam, nekad bi ga prodao, nekad i ne bi. Ali miško kod mene se ojagnio, ja sam ga odhranio i s njime sam prošao mnogo izložbi kao što je sajam i ostale izložbe i u Obrovcu, ovdje u lokalu, pa u Čeneju i šta ja znam, Sakule, Dolovo, Čurug. Svuda sam išao i čak i u Bačke Vinograde i svud sam došao sa peharom prvo mjesto ili apsolutni šampion. E stoga Miško mi je osvojio čini se sve što je mogao. I sada ne znam da ne mogu ga dalje pripuštati pošto njegovi nasljednici srodstvo je i on mi sada stoji tako da jednostavno ne znam ni šta raditi, a nekad mi dođe da bi ga skoro i hranio do smrti jer kod mene je zaslužio toliko i da bi ga volio da ostane kod mene u mojoj štali. Pored ovog problema sa šampionom Miškom, poslovanje gazdinstva u Bačkom Novom Selu opterećuje i promjenu državne politici podsticaja za stočare. Naime, ovo malo stado poslovno je koncipirano kao baza dobrog genetskog materijala za sve one koji žele da poprave genetiku svojih stada ili pak da zapate nova, a ne kao baza za klaničare. Svaka promjena koja opterećuje farmere u toj nameri najdirektnije pogađa farme poput ove. Ministarstvo je davalo povraćaj za ljude koji kupuju jaganjce i tako da krenu sa radom, da drže ovce i to. Međuvremenu to nešto sad ove godine slabo ide. Zastala je prodaja, jednostavno sve se utišalo. Nema ono ko što je nekad bilo već prošle i pretprošle godine. Na primjer, prošle godine da sam imao 1000 jaganjaca ženski na sajmu, prodao bi sve. A sada, Boga mi, evo imam i ponudu i objavu i dobra jagnjadi, ali jako slabo kupaca, jednostavno ljudi pitaju, ali ne dolaze da uzimaju, čekaju na te da li će izaći za povraćaj, da li će ministarstvo to ili ne, to se ne zna. Iako smatra da su subvencije države stočarima dragocene, gospodin Jovešić ipak tvrdi da poslovanje farmi ne sme da se oslanja samo na podršku države.
Kako kaže čovjek za koga je ovčarstvo nesumnjivo mnogo više od golog biznisa, navika da ti neko pomaže slabi poslovni karakter. Ne treba ni čekat sve da država daje, jer i meni nije država dala, ja sam sam krenuo, kupio onako kako sam mogao i širio i radio, ali eto, narod je vidio da država da, pa što ne bi iskoristili i koriste to, a po meni kad nešto volim ja ne mogu gledati da li će mi neko to pomoći ili neće, ja znači moram to da uzmem, znate. I ne samo zbog ljubavi. Ovaj Bačvanin smatra da ovce treba gajiti zbog toga što one omogućavaju dostojanstven život onim najranjivijim članovima društva. Svakom bi preporučio, kogod može imalo, da drži ovce. Pogotovo je interesantno za manja domaćinstva, za ljude koji imaju malo zemlje. On kad ima svojih 10, 20, 30 ovaca, tomu uvijek dođe neki dinar sa strane da može da plati obradu, sjetve, kombajniranja i ostale stvari, šta ja znam, semena. A ako nema to, onda nema šta ni očekivati. Na kraju krajeva, kako nam reče gospodin Vlajko Jovešić, ako ni zbog čega drugoga, ovce treba gajiti zbog nečega što mu je davno rekao jedan njegov kolega. Biti seljak, a nemati nešto što za uvo možeš da izvučeš iz štale, tu nema seljaka, ani sela. Volim da radim ovo i mislim dokle god živim, dokle god bude mogo da se mrdam, ja ću raditi sa mojim ovcama. Pa kad ne mogne više, držću dve, ali hoću da imam dve. Hoću da kad uđem u štalu da imam nešto da dam, da jede i tako. Galenika Fitofarmacija preporučuje. Trenutno se nalazimo na mojoj parceli, kukuruz je u nekom četvrtom listu. Ovde, konkretno ne samo na ovoj parceli, nego na svim parcelama gde je kukuruz, određeno je sa basarom i rezonom kao zemljišnom hemijom. I s obzirom da smo imali neke male padavine, ja sam još i zadovoljan kako je ovo uspelo. Međutim, počeli su korovi polako da izbijaju i evo čekamo tu negde peti, šesti list da krenemo da sa aplikacijom plamena. Po mojoj recepturi ja ću uz plamen dodati i litru rezona, pošto ja radim neki split rezona tako što u basar ubacujem litru i u plamen litru, tako da to je neki recept za neki naredni period, s tim da naravno uvijek je tu scout da pomogne ukoliko postoje neki korovi koje plamen ne može da reši. Ono što je specifično za ovu godinu je da imamo ponik sirka i to rizomskog sirka, tako da ćemo verovatno morati da ubacimo i određenu količinu talismana. Koja će to količina vidjeti, vidjet ćemo još od veličine sirka, ali morat ćemo da radimo i sa tim. Vlada je našao svoj recept za suzbijanje korova u suku kukuruza, a zašto ne biste i vi? Plamen, kako mu sav naziv kaže, sprži širokolisne korove u vrlo kratkom vremenskom periodu. Za svega par dana se vide njegovi rezultati i simptomi na korovima u kukuruzu i sa vrlo malom dozom primjene od 0,5 do 0,7 litara po hektaru suzbija čičak, palamidu, štir, ambroziju i mnoge druge tvrdokorne širokolisne korove. Ako u nekom slučaju ne stignete da primjenite plamen do petog lista, imamo rješenje i za kasnije faze razvoja kukuruza, rješenje se zove Scout. Također, jako mala doza primjene, svega 250 ml po hektaru, će vam rešiti samonikli suncokret, ambroziju, štir, pepeljugu, tatulu i mnoge druge širokolisne korove. Ali također će Scout stvoriti jedan film na površini zemljišta koji će sprečiti nicanje novih korova zato što je izuzetno perzistentan i dugo se zadržava na samom zemljištu. Ako Scout primenjujete samostalno, obavezno mu dodajte okvašivač Alteox T Prima u količini od 0,1 do 0,2%. Međutim, ukoliko na parcelama već ima uskolisnih korova, rizomski sirak, sirak iz semena, proso, korovsko, muhar, šta god, u tom slučaju ćete Scoutu dodati i talisman da bi suzbili ove uskolisne korove, a pošto je talisman formulisan kao jedna savremena uljna suspenzija, u tom slučaju ne morate dodavati okvašivač. Talisman ćete primeniti, znači kad na parcelama već ima uskolisnih korova, kada sirak ima određenu visinu i masu, treba da ima bar desetak santimetra i ukoliko je tako, da kažem, nizak i mali, možete ga primeniti u split aplikaciji, odnosno dozu primjene od 1,25 litara po hektaru da rasporedite na dva dela,
u prvom tretmanu da radite 0,75 litara po hektaru, u drugom, na primjer, 0,5. Međutim, ukoliko je sirak već veći, 25-30 cm, i ako ga mnogo ima, u tom slučaju morate raditi punu dozu primjene od 1,25 litara po hektaru. Šta je još bitno kod primjene talismana? Bitno je da i vremenski uslovi budu povoljni. Kada to kažem, mislim na to da temperature u vreme primjene, ali par dana posle njegove primjene, trebaju da budu veće, čak i do 25 stepeni, kako bi postojalo kretanje sokova kroz korovske biljke i kako bi se ovaj herbicid spustio u podzemne delove korovskih biljaka, kao što su rizomi, odnosno koren, i kako bi bio efikasan i završio svoj posao. Pa iskreno, ja sa Galenikom srađujem već nekih, ja mislim, 10 godina. 100,1% je aplikacija Galenikine hemije što se tiče kukuruza i ja sam prezadovoljen. Moje njive su izuzetno čiste, jako malu populaciju korova imam na njivama i to što imam se jako lako rešava. Tako da ja sam veoma zadovoljen saradnjom i nadam se da će ta saradnja da se produži nadalje. Talisman broj 1 u Srbiji. Efikasno suzbija uskolisne korove u kukuruzu. Talisman, prvi srpski herbicid registrovan u Evropskoj uniji. Dokazan kvalitet. Galenika, fitofarmacija. Na neke stvari ne možemo da utičemo, ali za korov imamo rešenje. Lumax, kompletan odgovor za jednogodišnje korove. Suzbija korove od samog starta. Snažan, dugotrajan, selektivan, fleksibilan, jednostavan. Lumax. Kvazar. Kvazar. Pravo rešenje protiv korova u soji i suncokretu. Kvazar. Kvazar. Vaš pravi izbor. Galenika. Fitofarmacija. Volili ste Kvadris, obožavat ćete Kvadris Stop. Pouzdan partner u proizvodnji maline, jagode, paradajza, lubenice i kupusa. Vrhunska zaštita mladih izdanaka za dobar start nove sezone. Za sigurnu, efikasnu i dugotrajnu zaštitu useva i zasada. Kvadris Stop. Sela su, nažalost, postala mesta u kojima je malo onih koji vide mogućnost za napredak i razvoj, te se mlađi sve intenzivnije upuštaju u potragu za jednostavnim životom u gradovima. Baš zbog toga je priča dvojice fakultetski obrazovanih momaka iz Beograda, koji su u selu prepoznali šansu za budućnost, bila pravo osveženje. I zasluženo je posvećujemo naredne minute naše emisije. Najtraženiji poslovi na berzi rada poslednjih godina usmeravaju srednjoškolce da se pri upisu na akademske studije opredeljuju za zanimanja koje će ih po pravilu vezivati za kancelarije i velike kompanije. Bežeći od takvog scenarija, Vid Milosavljević Mladić sa Beogradskog asfalta rešio je da upiše poljoprivredni fakultet u Zemunu. Nakon par godina, ovaj novopečeni inženjer voćarstva i vinogradarstva uvideo je da je doneo ispravnu odluku, jer ga je poslovna i životna avantura odvela na sat i po vremena od bučnog rodnog grada na porodično imanje u mirnu Posavotamnavu. Mi se nalazimo u selu Vlasanica. Selo se nalazi u opštini Vladimirci, između Šapca i Obrenovca. Trenutno na našem imanju imamo zasad borovnice, visokožbunaste borovnice. Pre 4 godine smo posadili zasad od hektar i po. U tom trenutku su se mnogi ljudi učili u Srbiji o zasadima borovnice, nisu znali kako treba posaditi, pre svega tehnologiju gajanja borovnice. Dobili smo loš sadni materijal, bunar je bio loše izgrađen i jednostavno prošle godine smo pokrčili, svi hektar i po smo pokrčili tog zasada borovnice i podigli smo novih 30 ari. Znanje i trud ovog puta dali su dobre rezultate. Rod i kvalitet plodova opravdali su vidova očekivanja, ali je tržište pokazalo sva svoja lica i sasvim neplanirano iznedrilo novu poslovnu šansu.
cena prvih rodova, kada vi imate kvaliteta rod, ali malo količinski, je super cena, znači velika je cena, čak dostiže i do 6,5-7 evra, znači što je sasvim zadovoljavajuće, ali ta cena u roku od nedelju do dve, ona veoma brzo padne na 4 evra, takođe s kojom smo cenom mi veoma zadovoljni, ali onda sa tih 4 evra u roku od 2 do 3 dana padne na 2-2,5 evra ili dođe do toga kao što je došlo do ove godine kada vršimo zadnju berbu da neće niko da otkupi. Zbog toga smo rešili da iz naših zasada sve kvalitetne i dobre plodove iz prve tri berbe prodamo, a ono što nam ostane u četvrtoj berbi kada nemamo nikome ni da izvezemo, niti da damo u hladnjaču i pijace su, da kažemo, relativno stale što se tiče cene, rešili smo da pokrenemo još prošle godine proizvodnju voćnih namaza. Ja sam napravio i jednostavno meni se svidelo. Ljudima u okolini koji su meni bliski se takođe svidelo. I onda smo izašli na sajmove. Pokazalo se da su ljudi bili reagovali veoma, veoma dobro. Pre svega mladi ljudi. Vidov kolega Časlav Poledica. Sticajem okolnosti u isto vreme našao se u sličnoj situaciji. Pa su ovi beogradski momci rešili da se zajedno upuste u preradu voća i drugarstvo je preraslo u ortakluk. Pre dve godine sam nasledio imanje u blizini Ivanjice, gde se nalazi i zasad maline, koji je započeo moj deda još pre oko 30 godina. Prošle godine, kada smo i započeli sami sa proizvodnjom maline, desilo se više loših okolnosti, da kažem, za malinare, pre svega vreme. Tokom cele berbe je bilo izuzetno kišovito vreme, kvalitet ploda je bio dosta slabiji, zaštita uglavnom nije bila adekvatno urađena u većem delu proizvođačkog dela maline, tako da je kvalitet bio slab, samim tim je i cena bila slabija. Zbog toga se meni javila ideja da se sve više preorijentišem u preradu voća, gde ne zavisim toliko od tržišta, otkupljivača i hladnjačara, već mogu da budem više samostalan i da postignem veći profit. U tom trenutku sasvim slučajno sam ušao u priču sa svojim kolegom sa fakulteta, koji je u tom trenutku imao slična razmišljanja baveći se proizvodnjom borovnice. Iako školovani da održavaju zasade i proizvode voće, brzo su se snašli, priznaju nam, i u kuvanju voćnih namaza. Malo je vruće, treba se paziti oko svega, oko prvenstveno oko higijene, kao što naši prijatelji kažu, na prvo mesto higijena, drugo mesto higijena, i tako pet mesta higijena, pa onda prazno i opet higijena. Većina sirovina proističe iz naših zasada. Imamo svoje borovnice, imamo svoje maline. Naš kolega sa fakulteta proizvodi svoje kajsije, kupine, tako da skoro sve sirovine uzimamo iz naših zasada. Ne kupujemo bilo kakvo voće i što je najbitnije koristimo voće vrhunskog kvaliteta. Za preradu koristimo prvu klasu voća, što je zaista retkost u preradi. Bitna je veoma i struktura tih naših namaza, da se u određenom trenutku prekine kuvanje, da ne bi bilo pregusto, jer kada dobijete pregusto, to postaje već džem. I ono što nam je veoma bitno bilo, da ne idemo na seoski način pravljanja naših namaza, u kom se koristi i dan danas kilo voća, kilo šećera, i da ne idemo nikako na industrijski način, gde će oni ubacivati neke konzervanse, emulgatore, boja, ukusa ili tako tih stvari. Znači da jednostavno bude prirodno i da bude, da kažemo, što zdravije. Kako tokom pripreme proizvoda ništa ne prepuštaju slučaju, tako se i kasnije tokom prodaje trude da odgovore na brojne zahteve kupaca. Posle borovnice napravili smo i namaze od kupine, napravili smo namaze od maline, takođe napravili smo i namaze od jagode. Ove nove godine ubacujemo i namaz od lešnika, koji je veoma sličan našim, da kažemo, euro kremovima, samo što je, da kažemo, bez šećera i bez glutena. Zato što su nas 100 ljudi na sajmu baš pitali da jednostavno da li imamo nešto što je skroz bez šećera. Našu prodaju ćemo pre svega bazirati na sajmovima, zatim na društvenim mrežama koje su sve popularnije za taj vid prodaje i dosta toga će ići, da kažemo, od usta do usta među našim poznanicima.
Iako ovi mladi Beograđani pre koju godinu nisu mogli ni da pretpostave da će se baviti preradom voća, sada već kuju mnogo ambicioznije planove. O podizanju novih plantaža kako bi sva sirovina bila isključivo iz njihovih zasada i značajnijem pozicioniranju na tržištu. Ali s jasnim poslovnim ciljem da nastave da s ponosom čuvaju kvalitet zanatske proizvodnje. Vodeća indonežanska firma u proizvodnji i preradi šampinjona pre nekoliko godina započela je novo poslovno poglavlje na obali Dunava u našoj zemlji. Kako bi stvorila ozbiljnog igrača na evropskoj sceni, načinjeni su značajni pomaci u proizvodnji. A radovi koji su našu ekipu dočekali nedavno u Kovinu ukazuju da su planovi za budućnost još ambiciozniji. Dame i gospodo, dobrodošli u najveću proizvodnju šampinjona na Balkanu. Tako priča o kompaniji Delta Danjub započinje direktor gospodin Sunil Mamgain. I već na prvi pogled jasno je da je u pravu, jer kovinska fabrika raspolaže sa 40 prostorija od po 380 kvadratnih metara za uzgoj šampinjona. 2015. godine smo došli do zemlje za ovu fabriku, a Kovin je bio pravo mesto za nju jer u blizini već postoji velika kompostara. Takođe, blizu je beogradskog i novosadskog tržišta, što je jako važno. Trenutno proizvodimo oko 6 tona šampinjona dnevno, a ponekad uspemo i više, pa bude oko 200 tona mesečno. Zapošljavamo 220 ljudi. U ovom velikom pogonu za produkciju šampinjona ništa se ne prepušta slučaju, tvrdi naš sagovornik. Sve je strogo kontrolisano kako bi se postigli najbolji proizvodni rezultati. Ostvarujemo najbolje prinose po kvadratnom metru u proizvodnji šampinjona u Srbiji. Stvorili smo idealne uslove i načinili bitne izmene u odnosu na praksu lokalnih farmera. Jako smo ponosni na pokrivku koju koristimo u proizvodnji. To je naša mešavina i po tome se sigurno razlikujemo. A cilj nam je da Srbija postane jedna od vodećih evropskih zemalja u proizvodnji šampinjona, ne samo po kvantitetu, već i po kvalitetu. Gospodin Sunil priznaje da je dolazak kompanije u Južni Banat zabrinuo mnoge srpske uzgajivače šampinjona. Međutim, vreme i odgovoran način poslovanja fabrike pokazali su da nema razloga za strah. Nismo želeli ni na koji način da ugrozimo srpske proizvođače. Oni su 10 godina po istoj ceni od 120 dinara plasirali svoje šampinjone. A kada smo mi došli, imali smo tu mogućnost da prerađujemo i niko nije mogao da nas ucenjuje cenom. Zato smo rešili da podignemo cenu naših šampinjona na 140 dinara i to je uticalo pozitivno i na lokalne farmere. Tačnije, oni su nas pratili i podigli cenu svoje robe. Takođe, mi smo se više orijentisali na preradu nego na prodaju svežih šampinjona, što im opet daje prednost. Od početka smo težili tome da oni napreduju sa nama, nikako da im naškodimo. Deo proizvedenih šampinjona u ovom kompleksu proda se u svežem stanju u domaćim marketima, dok se veća količina izveze kao smrznut proizvod. A da bi se kupcima obezbedio najbolji kvalitet, proces branja i hlađenja pre zamrzavanja ne traje duže od pola sata. Zato je ova kompanija lako pronašla sigurne kupce u Ruskoj Federaciji i Holandiji. A tako dobri rezultati i visoko pozicioniranje na dva najzahtevnija tržišta iznedrili su još ambicioznije planove koji će dodatno unaprediti dosadašnju proizvodnu praksu. Povećavamo našu proizvodnju. Kao što vidite, aktivno se radi na izgradnji nove hale koja će biti potpuno automatizovana i tamo će proizvodnja biti zasnovana na holandskoj tehnologiji. Kompjuteri će kontrolisati svaki segment proizvodnje, čak ćemo i berbu moći da obavljamo pomoću mašina. Imaćemo opciju da zaposleni ručno beru šampinjone koji će ići na tržište kao sveži ili da mašine beru one koji će završiti u preradi.
zaista će sve izgledati kao u Holandiji. Čak nećemo više koristiti ni ovaj kompost. Biće to drugačiji tip proizvodnje, gde će mašine u isto vreme ubacivati u leje i inkubiran kompost faze 3 i pokrivku, a centralna računarska jedinica će u svakoj sobi pojedinačno automatski održavati zadate mikroklimatske uslove. Trenutno proizvodni ciklus traje 52 dana, imamo dva talasa, a po toj tehnologiji ciklus će trajati kraće, 36 dana sa takođe dva talasa berbe. Početak će financijski biti izazovan jer nam trebaju razne mašine, ali na kraju će se sve isplatiti. Takođe šansa za ljudsku grešku biće svedena na minimum. Proizvodni proces će biti sigurniji i omogućit će nam da zatvorimo fabriku, ostavimo kompjuterima da kontrolišu sve i bezbrižni odemo kući. Već jeseni se očekuje završetak radova na novoj hali. A kako se jedan projekat bliži kraju, tako se sve intenzivnije razmišlja i radi na zacrtanom kompanijskom cilju, a to je za 5 godina učetvorostručiti proizvodnju na 35 tona dnevno i zacementirati poziciju Kovina kao najjačeg tržišnog igrača na Balkanu kada je u pitanju proizvodnje šampinjona i plasman širom starog kontinenta, tvrdi nam gospodin Sunil. Nova era u zaštiti strnih žita, Elatus era. Poslednja generacija fungicida iz Syngente. Snažan, potpun, pouzdan. Bolje iskorišćavanje azota i vode. Zaštita i lista i klasa od najvažnijih bolesti. Garantovano visoki i stabilni prinosi. Nova era u zaštiti strnih žita. Elatus era. Syngenta. Lajcol. Geotekstil. Epohalno rješenje za direktno navodnjavanje i provetravanje podzemnog dela biljaka. Ekstremno efikasno zalivanje. Geotekstil čuva vodu u zoni korenog sistema biljke. Ušteda vode i do 70%. Višestruko produžava intervale zalivanja. Paket biorazgradivih proizvoda za bolje ukorenjavanje biljaka i u najekstremnijim uslovima. Riznice modernih tehnologija u poljoprivredi. Hemkov Futog. Harpun. Harpun. Efikasno suzbija jabukin i breskvin smotavac, kruškinu buvu, kao i belu leptirastu vaš. Harpun. Galenika. Fitofarmacija. Pravi put u zaštiti bilja. Kompanija Corteva u svojoj ponudi ima 3 herbicida za suzbijanje korova u usevu kukuruza. Prvi herbicid je herbicid Mustang koji se primenjuje u kukuruzu najkasnije u fazi do 5 potpuno razvijenih listova i koristi se u dozi od 0,6 litara po hektaru. Herbicid Mustang je namenjen samo za suzbijanje širokolisnih korova u usevu kukuruza. Ukoliko imamo istovremenu pojavu i uskolisnih i širokolisnih korova na parceli, možemo da vam ponudimo 2 herbicida, jedan je Principal Plus, drugi je Arigo. Oba herbicida su namenjena za suzbijanje uskolisnih i širokolisnih korova u kukuruzu. Principal Plus se primenjuje najkasnije kada je kukuruz u fazi 6 listova, a Arigo se koristi kada je usev kukuruza najkasnije u fazi 8. lista kukuruza. Mi u našoj kompaniji, Holo Company, uglavnom smo se opredelili na 2 preparata za suzbijanje korova u kukuruzu. To su uglavnom Principal Plus i Arigo. Na ova 2 preparata smo se opredelili pre svega što su jednostavni u primjeni, a i zbog organizacije posla, pošto posle setve pre nicanja nismo u mogućnosti da stignemo da koristimo druge herbicide. Principal Plus uglavnom koristimo znači do 6 listova, što ne stignemo koristimo znači Arigo. I jedan i drugi uglavnom nam rešava glavne korove u kukuruzu. Principal Plus i Arigo koristimo iz razloga što kod njihove primjene nema nekog negativnog efekta na kukuruz, nema fitotoksije i izostajanja u razvoju kukuruza. Primjena ovakvih herbicida kao što su Principal i Arigo nam omogućava da u jednom prohodu uništimo korove i da imamo čistu parcelu do kraja vegetacije. Na taj način smanjujemo troškove smanjivanjem broja prohoda na parceli i povećavamo našu zaradu. I zbog toga jedan prohod menja sve.
U poslednjih par decenija porazna je statistika naše zemlje koja kaže da smo u svetu postali poznati kao izvoznici radne snage. Naime, veliki broj mladih je svoje uhlebljenje našlo širom sveta, verujući da im Srbija ne pruža nikakvu poslovnu perspektivu. Možda to i jeste istina za većinu mladih, ali se sa njom definitivno ne slaže Nikola Stanišić, koji je sa svojim proizvodom od pečuraka za kratko vreme napravio pravi bum na tržištu. Mladi odrasli u vreme informatičke revolucije, koja svakim danom sve više jača, na svojoj strani imaju jedan veliki adut – društvene mreže. Upravo njih je Nikola Stanišić iskoristio potpuno u svoju korist. Naime, pre godinu dana je počeo sa istraživanjem tržišta, pošto je imao ideju da pokrene svoj start-up biznis u sferi prehrambene industrije. Došao je do zaključka da na tržištu nema prerađevina od pečuraka, što ga je odmah zaintrigiralo, pošto je Srbija baš tom sirovinom bogata. To je bio početak jedne biznis priče koja je nazvana Šumska tajna. Tako da smo u jednom trenutku odlučili da napravimo namaz sa pečurkama. Sve pečurke koje mi stavljamo u proizvode su organske pečurke i ne mogu se uzgajati u veštačkim uslovima, rastu isključivo u prirodi i organskom okruženju. Pored toga smo se opredelili za proso, to je žitarica koju dugo godina čovjek koristi u svojoj ishrani, jedna od najzdravijih žitarica bezglutenska. Pored toga u naše proizvode ide hladno ceđeno ulje i himalajska so, koja i pored cijele te današnje napredne tehnologije i dalje se ručno suši. Naziv ovog proizvoda, Šumska tajna, u pravom smislu reči opisuje šta je u teglicama. To su sastojci koji se nalaze isključivo u divljini, u našim šumama, tako reći, u netaknutoj prirodi. U naše proizvode ide 2% pečuraka, sušenih. Jako je veliki problem što ljudi nisu toliko edukovani o samim pečurkama i za kilo sušenih pečuraka je potrebno 13 kila svežih. Pečurke same po sebi oko 70-80% imaju vode u sebi i onda one kad se osuše, one spadnu na kilo, tih 13 kila svežih spadne na kilo sušenih gde one dobiju jako veliku koncentraciju, arome i ukusa. I mi njih kad stavimo u proizvod dobijamo ono što je potrebno u stvari, da. Pet vrsta pečuraka koje mi stavljamo u naše proizvode, četiri vrste mogu se nabaviti na domaćem tržištu. To su vrgan, lisičarka, crna truba i tartuf. Smrčak je zabranjeno je brati ga u Srbiji, uvozimo ga iz Bosne ili iz Crne Gore. Najviše potrošači koriste vrgan i tartuf po nekoj analizi naše prodaje, a faktori koji su uticali na to je definitivno to što su to dve najpoznatije pečurke. Znači vrgan je, nema restorana na našem domaćem tržištu i inostranstvu koje nema jelo sa vrganjima i tartuf je jednostavno trend koji se dugo godina već razlači i ima svoje pristalice jednostavno kao pečurka. Počeli su oprezno. Prvo su svoj proizvod prodavali na pijacama, kako bi oslušnuli utiske kupaca. Vrlo brzo su usledile pozitivne kritike. Počeli su da izlažu na noćnim marketima i sličnim manifestacijama po Beogradu i priča je potpuno zaživela. Danas se za Šumsku tajnu zna mnogo dalje od granica naše zemlje. Mi smo trenutno sad, poslujemo u oko 300 objekata u Srbiji, izvozimo proizvode u Češku i Crnu Goru. Šta bih teo da kažem, mogu da nas nađu u svim većim retail lancima. Jako bitna stvar, mi smo od samog početka kad smo ušli u ovaj posao uvideli gde smo mi i šta možemo. I to je jako bilo bitno kod same naše promocije i marketinga. Odlučili smo se na digitalni marketing jer smo znali da nema sredstava i mogućnosti za offline marketing. Pružio nam je priliku jedan digitalni svet kroz Instagram i Facebook da mnogo više ljudi čuje za nas nego što je to ranije išlo kroz tradicionalni. Pored toga smo se odlučili na promocije koje nam donose dosta dobar efekat. Jer ljudi mogu na televiziji ili billboardu nešto da vide, kupi da im se ne svidi, ali oni kad probaju na promociji i kad ih nutricionista dobro obuči šta je to i ako kupe tad, oni su naš potrošač. Da li će doći sledeće nedelje ili one tamo, oni su ipak naš redovan potrošač. Možda biste pomislili da je za ovako već ozbiljnu priču bio potreban veliki pogon, ozbiljan ulagački kapital, međutim prevarili biste se. Svi namazi se prave u malom pogonu u Novom Sadu i samo dva čoveka učestvuju u pravljenju ovih proizvoda, Nikola i njegov otac. Sad smo podigli proizvodnju za duplo jer nam je to tržište tražilo. Uvek gledamo da nam proizvodnja se, da se kapaciteti proizvodnje podižu u skladu s tržištem. Mislim da ne treba nigde žuriti, ne treba ići pre vremena. Tržište treba da diktira celokupan i marketing i proizvodnju i sve što ide uz to. Da, jeste, ovo je proizvod koji zahteva recepturu i naša tajna je u našim začinima, tako da
proizvodnja kao proizvodnja nije ništa sad specijalno velika, ni malo, mi smo ipak start-up, ali polako se širimo i nadamo se mnogo većim koracima u narednom periodu. Šumska tajna je na prečac osvojila stomake gurmana širom sveta. I što je najinteresantnije, ovaj proizvod nije jedinstven samo za naše uslove, već i mnogo šire. Mi kad smo pokretali ceo posao, mi smo gledali, da kažem, na domaćem tržištu kakva je situacija i tu smo uvideli tu prazninu. Međutim, posle kad smo krenuli da izvozimo i kad smo išli mnogo šire i globalno i na sajmu u New Yorku Fancy Food Show, koji smo išli preko programa konkurentne privrede USAID-ovog projekta, smo uvideli da mi mnogo šire nemamo konkurenciju nego što je to u Srbiji. Takođe bih volio da kažem, na Fancy Food Show u New Yorku smo ušli u top 10 najautentičnijih proizvoda na celom sajmu. Ipak to je sajm koji spada u najveći sajam premium hrane na svetu. Konkurenciju ne možemo dobiti u inostranstvu zato što je sirovinska baza pečuraka Srbija i onda nikad ne mogu da postignu tu cenu koju mi možemo postignuti na domaćem tržištu da bi nam bili konkurentni. Uglavnom, Nikola zaključuje da je na svom primeru pokazao da u Srbiji mladi mogu da nađu uhlebljenje. Ne moraju da jure trbuhom za kruhom u Nemačku, Švajcarsku, Austriju. Sve što je potrebno je dobra ideja i maksimalno korišćenje društvenih mreža. Te na kraju istrajnost i želja za uspehom. Mnoge opštine sa juga Srbije diče se velikim brojem pčelara, koji zahvaljujući netaknutoj prirodi proizvode med odličnog kvaliteta. Međutim, klimatske promene i sve veći broj zagađivača iz godine u godinu smanjuju prinose. Dodatno, ekonomske efekte ovog posla ugrožava i navika najvećeg broja vlasnika košnica da stacionirano pčelare. Da takva praksa mora da se menja, pokazuje iskustvo braće Đorđević iz Gadžinog Hana, koji su ove godine rešili da krenu u potragu za novim ispašama. Slaviša i Goran Đorđević iz Gadžinog Hana su mladi ljudi, a već imaju više decenijsko iskustvo u pčelarenju i vrlo su aktivni u lokalnim pčelarskim zajednicama. Goran je do prošle godine bio predsednik udruženja ovdašnjih pčelara, a Slaviša je aktuelni direktor novoosnovane zadruge. Baš zbog toga što prate trendove, shvatili su da moraju da napuste dosadašnju praksu u pčelarenju, jer im se, uprkos velikom broju košnica, zarada konstantno smanjuje. Ja se bavim pčelarstvom od 1985. godine. U početku bilo mi je to kao hobi. Evo, zadnjih jedno desetak godina prešao je u biznisu. Burazer je kasnije počeo, on je počeo pre jedno desetak godina. Što se tiče pčelarstva, ovdje u Zapadnju broj je negde oko 7000 pčelinjih društva. Mi imamo, znači, ja imam 150 društva i Burazer ima 100 društva. Do prošle godine smo imali stacionarni pčelinjak, pa smo videli da od toga je ova slaba zarada i sada smo napravili kontejnere gde smo počeli da ih selimo. Jedan od glavnih razloga za zastarelu praksu stacionarnog pčelarenja na jugu Srbije je ekonomski moment. Naime, za selitbu košnica potrebni su skupi kontejneri, kamioni, atesti, dozvole, što većina ovdašnjih vlasnika košnica ne može da priušti. Ni braća Đorđević baš ne plivaju novcu, pa su rešili da iskoriste sopstveno znanje iz oblasti mašinstva i sami naprave kontejnere za selitbu pčela. Glavni konstruktor je bio stariji brat Slaviša. Pošto sam mašinac po struci, znači mi smo kontejnere sami odradili. U ovom kontejneru, znači, staju 40 košnica, pošto su u pitanju 12-ice. Inače, mahom selitbene idu sa desetkama, pa ovaka dimenzija od 5,5 metra, znači, imao 48 košnice desetke. Ovi kontejneri, oni se tovare na kamionu, znači pomoću dizalice. Vrlo kratko vreme treba za utovar ili istovar, znači nekih 15-20 minuta. U tovari se ne treba atest, znači on je kao običan kontejner koji se koristi u transportu. Odrađena je izolacija. Uz kontejnere koji su se odlično pokazali u praksi, dobro se pokazala i odluka da se košnice sele, jer je unos meda utrostručen, te se investicija isplatila već u prvoj godini eksploatacije. Ovo nam je prva godina selidbe i vidi se odmah da su rezultati puno bolji.
Znači, od svaku selitbu ove godine je bilo negde oko 20 kg meda. S tim što moram da kažem da ova godina bila opet malo posebna. Bagren je u principu u svim delovima procvetao, tako reći, u isto vreme, pa nismo imali vremena za više selitbe. Planiramo, na primjer, da samo na teritoriju opštine Gadžin Han budu nekih 3-4 selitbe. Iskustvo braće Đorđević je pokazalo da pčelinjak ne mora da se seli na velike razdaljine, već je dovoljno da se košnice pomaknu i tek nekoliko kilometara, te benzin učestvuje neznatno u troškovima proizvodnje. U Gadžinom Hanu, koji obiluje bagremovim šumama, na taj način mogu da se obezbede i 3 unosa meda. Prvo smo bili u Donjem Barbešu, tu je nadmorska visina bila oko 400 metara. Sada smo ovdje u Šebetu, znači nadmorska visina je negde oko 620-650 metara i razlika je u vegetaciji. Vegetacija je, u Barbešu je prošao bagrem, a ovdje je počeo. Ovdašnji pčelari su prošle godine osnovali zadrugu, čiji je direktor Slaviša, i spremaju se da konkurišu za razvojna sredstva koje odobrava Ministarstvo za ravnomerni regionalni razvoj. Konkurs je pre nekoliko dana objavljen, a suma za pomoć zadrugarima je ove godine učetvorostručena, te se pčelari iz Gadžinog Hana nadaju da će im stići pomoć u opremi, ali i novim kontejnerima za selitbu pčela. Mi smo prošle godine konkurisali za liniju za izradu satnih osnova, liniju za izradu pogača i 3 kontejnera. Međutim, ove godine uz neki dogovor sa ljudima iz ministarstva, u dogovor sa ljudima iz lokalne samouprave i članovima zadruge, dogovorili smo se da ove godine idemo sa 5 kontejnera, kompletni, znači sa košnicama, sa rojevima i nekom sitnom opremom za pčelarstvo, znači centrifuge, otklapači, topionici i tako. Braća Đorđević imaju mnogo reči hvale za lokalnu samoupravu koja, uprkos malom budžetu, svesrdno pomaže ovdašnje poljoprivrednike, pa i pčelare. Zahvaljujući pomoći opštine, oni su i uspeli da naprave kontejnere. Što se planova ove porodice tiče, oni su usmereni na povećanje broja košnica u selitbi, što podrazumeva i izradu novih kontejnera. A ko zna, možda to bude i novi porodični biznis, jer se veliki broj pčelara već interesuje za idejna rešenja iz njihove majstorske radionice. I to bi bilo sve za ovo izdanje specijala emisije Farm. Pre svega želimo vam mnogo zdravlja i da vas podsjetimo da pratite uputstva nadležnih institucija. Ostanete svojim kućama, a čim pre situacija dozvoli, naše ekipe će biti na terenu i donosit će vam aktuelnosti iz sveta srpskog agrara.